Milorade Mandiću, dobro jutro. Dobro jutro. E, ovog jutra hladno, Boga mi. Boga mi je hladno. Hladno. Jeste. Jutro su krenuli radovi u 8, mi smo objavili zatvoren saobraćaj. Tako je, nešto. Krenuli smo, zatvorili smo saobraćaj, eto, još bi jednom zamolio sugrađane da se pažljivo kreću ovde što se tiče pešaka, biciklisti i saobraćaj je komplet zatvoren. Znači, zamolio bih bicikliste samo da u zoni raskrsnice ovde ne saobraćaju, pošto pravilo zabrane saobraćaja važi i za bicikliste. Tako da, eventualno, zamolio bih ovim putem sugrađane, ako mogu, da samo da pojedu računa što se toga tiče. Pešaci su kanalisari, tako da je u redu. Što se tiče radova, mi evo danas krećemo ovde prekopavanje u zoni raskrsnice. Krećemo iskopne, ove privremene probne iskope za instalacije, tako da, iskreno se nadam da ako nas vreme još malo posluži, da nećemo puno držati zatvore saobraćaja. Kiša preti, danas smo podne i sutra, nadam se da će nas zaobići, ali ako sve ide po nekom vašem planu, kada bi ovo trebalo da bude gotovo, odnosno evo biciklisti, da ih slikamo, to vama smete, ili tako? Tako je, to nas smete, ali oni sad prave generalno problem, oni sad kada hoće da prođu, oni pokušavaju ljudi da sklanjaju vam te oštetit će nam opremu, ovi treptači, ove saobraćena signalizacija, to oni mogu eventualno da pomerajući, da prođu sa biciklistima, sa biciklama, da prođu, oni to mogu da obore, i eto, jutro smo imali jedan eksces, dva su nam ta treptača polomili, baš na takav način, eto, zamolio bi malo da, eto, sarađujemo i da imamo razumevanja. Ne, ali ovaj veliki rovokopač, on radi, okreće se levo desno. Jeste, i to je, mislim, eto, ajde, dok ljudi danas malo naviknu, nećemo mi još danas, nije ovo još intenzivno, polako danas, drugi deo dana, dolazimo još mašina ovde, pa ćemo da krenemo da radimo. Dakle, ide ovo, šta još se radi? Ide vodovod, paralelno radimo ovde trotoare sa desne strane, radimo iskop konstrukcije trotoarske. To je to. Planirano je, kada bi trebalo, ajde da tako pitam, a da je to manje bitno, bitno je se završi posao, ali kada bi saobraćaj mogao da bude uspostavljen? Pa mi se nadamo za jedno dve do tri nedelje bi trebalo da bude sve regulisano. Tako, ako nas vreme posluži, mada generalno nismo mi u nekim teškim iskopima, da je u nekim velikim problemima, možemo da se krećemo, tako sve je ovde ovako na asfaltu, što se kaže, lakše je mnogo, nego da smo u nekom blatu. Ajmo onako redno se da napravimo, ovo su sad koji radovi, šta sve sledi pored? To su radovi vodovoda, posle toga ide infrastruktura za semafore, nakon toga ide radovi na kolovozne konstrukcije. Znači, za vreme dok radimo infrastrukturu u kolovozu, mi sa strane radimo konstrukciju trotoara. Kad se završi infrastruktura na kolovozu, onda krećemo radovi na kolovozne konstrukcije, znači u samoj zoni saobraćajnice. Da se nadamo da ćete novu godinu Piroćancima čestitati novim semaforom. Da, mi se iskreno nadamo, to će sigurno biti. Sredinom decembra možda. Jeste, sredinom decembra, eto, bit ćemo u kontaktu, tako da nema problema. Takav je plan, za jedno dve do tri nedelje ovo će sve bi trebalo da izgleda onako mnogo lepše. Ko sve radi ovde? Posao radi Deneza M, tako je, termoinženjering sa svojim podizvođačima, tako. Tu je i Saša Rangelov auto. Tu je Saša Rangelov, bez njega. I njegova ekipa. Jeste, njegova ekipa, jeste. Dobro, sreća rad. Hvala.